Lepe vesti nam dolaze iz Ivanjičke gimnazije. Na konkurs za literarne radove učenika srednjih škola raspisan povodom 58. Disovih svečanosti stigao je, podsjećamo, 61 poetski i prozni rad iz 8 srednjih škola Moravičkog okruga. Prva nagrada za poeziju pripala je Smilji Pacić, učenici 4. razreda gimnazije u Ivanjici, a druga nagrada za poeziju je pripala Vladislavu Saviću, takođe učeniku 4. razreda ove vaspitno-obrazovne ustanove. Prvu nagradu u oblasti proze dobio je Matija Milićević, učenik 4. razreda gimnazije u Ivanjici. Žiri je pohvalio i rad Katarine Stanić, maturantkinje ove ustanove. O uspesima gimnazijalaca na Disovom proleću govori nastavnica srpskog jezika i književnosti Snežana Plavšić. Mi se svake godine trudimo da damo svoj doprinos, odnosno da naši učenici pošalju svoje radove. Tako da ove godine pristiglo 61 učenički rad i mi moramo biti prezadovoljni uspehom i rezultatima koje su naši učenici postigli. Disovo proleće zaista je nešto što ima svoje renome i meni je jako drago bilo kada smo bili u Zablaći, da je bila dodela nagrada, kada sam videla da iz naše opštine, pogotovo iz manjih seoskih škola, ima takođe nagrađenih učenika. Iza nas je period u kojem su deca sporadično išla u školu, ali velikom većinom su nastavu pohađali online. Kakvo je znanje učenika, Plavšićeva kaže. Sam način rada, prelazak online pa kombinovano nastava redovna i online, nije laka. Teži je oblik rada i nama i deci, ali smo se zaista trudili da maksimalno izađemo u susret deci, da svi mi se maksimalno potrudimo, zaista je mnogo više truda, rada, bilo neophodno uložiti da bi se zadržao neki nivo. Pa ja mislim da smo uspeli da dosignemo taj neki solidan nivo. Naravno, vanredne su okolnosti, ne možemo očekivati ono savršenstvo na kome težimo, ali mislim da ništa nije, da se sve to da na kraju nadoknaditi. Nadam se da će sledeća godina, od septembra, da ćemo krenuti normalno u nastavu i ako primetimo naravno te neke propuste, neke nedostatke, imat ćemo vremena da to popunimo, te neke, da kažem, rupe u znanju. Mi smo tu uvek spremni i tu postojimo, naravno, za tu decu, kvalitet dece, njihovo interesovanje da ispratimo. Nadamo se sve boljim generacijama. Evo, interesovanje je dovoljno napomenuti da za decu, za IT smer, gde su kolege, moram pohvaliti kolege matematičare koji su zaista mnogo truda uradili, interesovanje za ovaj smer je svake godine sve veće. Ove godine je njih 24 položilo, a mogućnost da upiše je 20. Naravno, sada će se na to dodati rezultati sa prijemnog ispita, uspeh u školi i zaista onih 20 najboljih će moći da budu učenici tog smera. Ivanjička gimnazija je pohvaljena od strane stručnog žirija za najveći broj kvalitetnih radova prispelih na konkurs. Nagrade učenicima, kako saznajemo, su već uručene.